Dobar dan, dobrodošli na treću epizodu podcasta Filmfix. Moje ime je Miloš Stojković, a pored mene je... Miloš Stojković. Koji je upravo ozdravio. Pa da, manje više. Ako budem malo više pričao kroz nos nego obično, to je zbog toga. A inače ću, mislim, manje pričati u ovoj epizodi, pošto ticam okolnosti, posle bio bostan i sam stigu da pogledam koliko filmova, tako da više ću zapravo pričati kroz nos. Da, a možda mi i zarazi, možda sad prenesi neki virus na mene, ko zna, evo, šta sve radim zbog podcasta. Izlažem se opasnosti da se razbolim, tako da vidjet ćemo, ovo je veoma rizična epizoda. Za sve vas koji ne znate, ovo je Filmfix, podcast o filmu, o vestima i sveta filma, o najnovijim filmskim hitovima. I generalno cilj je, ako ovo slušate, da budete upućeni u sve što je aktualno, što se dešava u svetu filma. Miloše, kako je bio festival filma, festival autorskog filma? Mislim, ovo malo što si video. Bolje nego obično, možda je jedan razloga za to što sam pogledao samo dva filma, isticam okolnosti, oba su prilično dobra. Da se nisam razbolao, možda bi prošlo zapravo paradoksalno mnogo gore. Ali, da, eto, možda si selektivno odabrao ta dva i možda... Možda. Da, u Beogradu je bio održan prošle nedelje festival autorskog filma, koji je 24. po redu, ja mislim. Tako nešto. Ovo je moj prvi, nikada ranije nisam bio, a tvoj... Ne znam, nisam tu od početka? Nisam od početka i ne vodim sad neku evidenciju. Bio sam mnogo češće sredinom 2000-ti, kada sam često i išao akreditovan na festivalu, pa sam baš pratio sve što se tada za džabe. Davalo. Da, za džabe. I u suštini... ako nema bar, ne bude bar jedan film, ako pogledate dosta filmova, ako ne bude bar jedan film na kome otprilike zadremate koliko vam je dosadno, ako ne bude bar jedan film na kome vam bude ono neprijatno što ga gledate, pa to kao da niste bili na festivalu. Da, ne znači se ti složiti. Da, to je otprilike moje iskustvo bilo. Znači, na jednom filmu sam za malo zaspao, na jednom je bilo veoma neprijatno. Tako da... Ali takođe, obično bih na festivalu našao bar jedan film koji bi završio među najboljim filmovima te godine, tako da... I to se desilo. Tako da, sva tri, onako, ček, idemo na sve tri stavke. Da, bilo je, ne znam, 30 filmova u selekciji, nisam ja siguran. Ja sam uspeo da odgledam 7, Miloš 2, u planu mi je bilo 8 i 1, nisam stigao, ali opet, zadovoljan sam. Tako da bio sam veoma vredan i... Uzmite u obzir da su sve ove filmove po 2-3 sata, tako da bilo je, jedan je bio i preko 3 sata, ali onako, baš su dugi filmovi, ono, da. Sem klimaksa su svi bili preko 2 sata, jer... Da, ja. Pa da, mislim, što se tiče od dva koje sam gledao, oba su trebala tamo koliko je trebalo trajati, što se meni tiče. Da, tako da, vidjet ćemo, mislim, moje iskustvo, drago mi što se ovako nešto dešava ovde, i ovakve filmove stvarno... ne možete vidjeti u bioskopima, realno. Ovo su filmovi koji su sa raznih drugih festivala, sa Kana, ili ne znam, neki su imali premijeru u Torontu, ili u Veneciji, ili tako da. Fina je selekcija, uvek može bolje. Primjer, Suspirija je mogla, to nikad neću da prežalim. Pa tu uvek kada nešto se ne pojavi na autorskom, što je realno moglo da stigne za festivalu i bude onaj komentar, pa dobro, verovatno će biti na festu. Nekad ne. Stvarno bude na festu, nekad ne. Ovo je, da kažemo, drugi najveći festival u Srbiji, ali da? Pa... posle festa. U principu, da. Da. E, samo, to smo već pričali, ono što se meni sviđa je tajming ovog festivala. Znači, da. U pravo vreme, nijedan od ovih filmova nema ga nigde da se gleda, tako da... Dok, za razliku od festa, koji je... Pa da, ja bih više volao da i fest je krajem godine. Tačno. Jer kada gledamo sve svetske festivale, onako, prime time za festivale negde septembar, oktobar, tu je onaj njujorški, tu je Venecija, tu je Toronto, tu su svi oni festivali gde se plasiraju ti filmovi koji su kao za nagrade, tako da baš, ja, i na festu nikada nisam bio, tako da i
tamo ću ići premjerno sad u februaru, ali volao bih jedino da je fest krajem godine, a ne početkom kad su već sve te filmove Da, gledali. ne slažem se. Ja imam običaj da dosta onako prolongiram kad pravim svoju listu najboljih filmova iz protekle godine, da to prolongiram tipa bude početkom februara, A da bih pogledao sve, a kad se fest... pojavi lista filmova za fest? Pa, ne znam sad koliko pre samog festivala, nisam ja sigurno stvarno, ali što se tiče festivala nisam toliko prolongirali da je sad to nije samo presek prethodne festivalske godine, nego već ono ko ulazi i u aktualnu godinu, tako da to, taj koncept festivala koji bi trebalo sad da napravi presek najboljeg i najinteresantnijeg iz prethodne godine je, pa ne znam koliko, malo je, s jedne strane malo zakasne, a s druge strane se kažem to poklopi sa narodnom godinom, ali dobro, o tom potom kad A ja mislim i pričaćemo da i o ove tome. godine su povukli dodelu Oscara ranije, tako da ne bi, ja mislim da se ove godine može desiti da Fest bude nakon dodele Oscara, što bi stvarno bilo paradoksalno Da, onako. da. Tako da možda ćeš ove godine morati da menjaš taktiku zbog podcasta i gledati ranije filmove, jer ne možemo da pravimo listu baš u martu. Čujem, biće. Ta lista za podcast će svakako biti kada, znači u istom trenutku kada budemo pravili, a sad, da li ću posle toga raditi neku reviziju čisto za sebe, to je Da, druga priča. da. Okej. Dobro, da ostavit ćemo filmove sa festivala i utiske na kraju, kao što se nekako do sada samo namestilo da uvek te recenzije stavimo za kraj. Idemo prvo kroz vesti i treći put za redom, evo treći epizoda, otvaramo uz R.I.P., uz još jednu smrt jednog velikog imena iz sveta filma. Pre 2 nedelje bio Stan Lee, prošle nedelje je bio Nicholas Roeg. I sada, nažalost, preminuo je italijanski reditelj Bernardo Bertolucci. Mislim da je imao 77 godina. Da. Veliki, stvarno, veliki reditelj. Ja ću samo da navedem neke njegovih filmova. Konformista, Poslednji tango u Parizu, Sanjari, Mali Buda, pomogni mi. Poslednji kineski car, Da. 20. vek, Da. ukradena lepota. Tako da, evo, pitaću prvo Miloša. Miloše, koliko si cenio, voleo Bertolucci, šta si mislio o njegovom životu i radu i delu i... Prvo ću da počnem od posljednjeg tanga u Parizu, ali ne zato što je meni to jedan od njegovih omiljenih filmova. Zapravo mi nikad nije bio nešto posebno omiljeni, ali sam primetio da se nekako najviše priča o tom filmu u kontekstu Bertolucci dok je bio živ i sad. I opet kao bilo da ljudi baš obožavaju ili baš ne vole taj film, a u posljednje vreme primetio sam ima dosta ljudi se javljaju koji baš ne vole taj film. I da je baš kada je sada i kada je umro Bertolucci je krenula ta priča baš propo poslednjeg tanga u Parizu u suštini gde se postavlja pokušće se to pitanje da li kao Bertolucci otprilike samo bio jedan veliki perverznjak, a sad to koliko je bio veliki reditelj se nekako gura po strani. A to je malo sad zeitgeist. Donekle mogu to da razumem, ali opet kao ne bih previše ulazio u tu priču iz jednog opet ličnog razloga što meni lično nije bio to taj film toliko bitan nikada, nego su mi uvijek kod njega bili najinteresantniji oni filmovi gde on te intimne ljudske priče pričao u nekom kontekstu koji je bio vrlo naglašeno društveno-politički i to su njegovi zapravo raniji filmovi od pomenutog Konformiste, koji možda čak i jedan od najboljih, sad ali najbolji, filmova, do onda filma Novecento ili ti 20. vek i na kraju posljednji kineski car kojim je, da kažemo, i ušao u neki mainstream van tih nekih malo umetničkih krugova. Prosto i u tim filmovima to jesu, naglasak jeste bio na nekim intimnim ljudskim pričama, ali taj neki širi kontekst mi je takođe bio fascinantan i to jako lepo umeo da spoji. Kasnije u karijeri se više otišao u pravcu bavljenja tih nekih baš onog intimnih priča, a opet više se okrenuo tim nekim pričama o mladim ljudima, buđenjem seksualnosti, što je opet vjerojatno dolivalo dodatno ulje na vatru kad je krenula ta priča o
Bertoluću koliko je ono zapravo samo jedan ono, veliki tu bio fetišista ili ti perverznjak, a koliko je zaista bio dobar reditelj. Kažem, ne bih sam ulazio mnogo u tu priču jer mi meni lično ti filmi nisu toliko bili bitni, ali samo ova tri koje sam naveo da je samo ta tri filma snimio, svakom u čast. Što je opet kao, što smo rekli prošli put, na primjer, Rogue je imao jedan antologijski film i to je mnogo više nego što mnogi reditelji imaju, Bertolucci imao više od toga. I ja mislim da film koji je najviše ušao onako u pop kulturu sanjari. Bar ja mislim, mnogi ljudi obožavaju taj film, iako ne znaju da ga je on režirao i stalno se vidi, bar iz ljudi moje generacije, da pominju taj film. Tako da, gde, je li to prva uloga Everin? Među prvim ulogama? Ja mislim da to prvo, ne znam da li prva, baš prva, ali mislim da je prva uloga gde su ljudi zapravo čuli za nju. Da, da i to je, da, kao što si rekao, jedan film o buđenju seksualnosti. Ne, nisu ni ti filmovi uopšte loši. I zapravo, kad je reč o rediteljima, da kažemo, stari reditelji, u ljudi u godinama koji snimaju filmove o mladim ljudima, to često zna da bude ono recept za katastrofu. Zapravo, Bertolucci je te filmove snimio tako da on se ne ostavlja to, baš što se meni tiče, nemate utisak ako ne znate da je sad to, ko je zapravo se nalazi iza kameru. Prilično su ubedljivi i autentični. Samo prosto meni nisu lično, znači to više stvar ukusa među njegovim omiljenjem. Da, i ja nisam tu da sudimo sada njegovom privatnom životu ili kakav je bio i šta je bio i ne znam, od uvek volim ja da odvojim umetnika od umetnosti, da, ili osobu, da, jer tu možemo da sad pričamo o Polanskom, možemo pričamo o Woody Allenu, o svakom drugom reditelju, da, ono. Doduše, ovde se to malo više vezuje za sam film, pošto ima ta sad priča o baš posljednjem tangu u Parizu, pa sad koliko je, prva priča krenula od toga gde sam taj film mnogi ljudi posmatra su onako malo možda više romantizovali nego što ta priča zaslužuje. A onda je krenula priča da se dalje proteže u smislu, pa dobro, znači, prvo je krenulo koliko je to zapravo scena u filmu, gledano u filmu scena seksa, koliko scena silovanja, to se može diskutovati, naravno. E, onda se to krenula je priča, a koliko je to zapravo u stvarnom životu bila, koliko je u stvarnom životu se to prelilo u smislu da je sama glumica morala da istrpi na samom snimanju. Da. I sad to postoje različite verzije, veći deo ekipe kaže da je to apsolutno nadavno, da to ništa se nije desilo, ali eto, sad je to aktualna priča. Bertolucci nije živ da može da odgovori, tako da... Da, ali ako želite se upoznati sa njegovim delom, otprilike Konformista, Poslednji tango u Parizu, Mali Buda, Poslednji kineski car, 20. vek, da. Sanjari, dobro. Da, to prilično onako pokriva dosta toga, odnosno različiti film. Da, jer na primjer, i Konformiste snimljen početkom 70-ih, da, Sanjari 70, 2000 i neke, tako da imate, možete da vidite ceo neki Sanjari presek. Sanjari je, mislim, 2003. Konformista baš 70. Da, tako da imate presek skoro cele njegove karijere. Ok. Sa jednog reditelja na drugog koji je živ i nadamo se da će da poživi još dugo. Mogu bi malo da poradi na tome da živi zdravije. Okej, okay, ajde sad da ne ureknemo pa ne bude da pričamo. Nećemo to. Da. Ne. I ovaj, da, Guillermo del Toro, meksički. Da. Nije, da. Meksički reditelj, koga znate, koji je režirao Panov Labirint, prva dva Hellboy filma, Blade 2, Pacific Rim, pa i one stare horror filmove kao što su Kronos, i imao je i one Crimson, kako se zove? Grimizni vrh, Crimson Peak. Jeste od starih filmova Djavolova kičma. Da, imao je još jedan horror, imao je Kronos i još jedan pa, iz 90-ih. Pa imao je ovaj potpuno zaboravljen iz 90-ih Mimik. Mimik, da, na taj sam mislio. I najnoviji, po čemu je sada najpoznatiji, The Shape of Water, za šta je, što je pobjednik ovogodišnjeg Oscara. Da, što je dobio Oscara. Tako da, veoma onako plodan reditelj, ali ne toliko plodan koliko bi on hteo da bude. Znači, najnovija vest je da Del Toro ima 17 scenarija, sad, neki su skroz završeni, neki su više u obliku ideje, ali
ima 17 scenarija koji nisu ušli u produkciju. Evo sad ću probam da pročitam sve. To su The Witches, Justice League Dark, Beauty and the Beast, Lepotica i zver, At the Mountain of Madness, Fantastic Voyage, The Count of Monte Cristo, Mephisto's Bridge, Pacific Rim 2, ali ne verzija koja je snimljena, nego neka njegova verzija, Superstitious, Nightmare Alley, Haunted Mansion, The Hulk Pilot, za neku Hulk seriju, The Buried Giant, The Coffin, Druid, List of Seven, i posljednji The Winds of the Willows. Više od pola ovoga nemam pojma šta je. Ja za neke stvari imam predstavu šta je, za nešto mogu da naslutim, za neke stvari ne znam. Tako da, to je 17 scenarija koje je on napisao. Neki su više u obliku samo onako priče, neki su skroz onako kompletirane scenarije. Kažem, svaki od njih je više od, znači nije samo na nivou, kao imam ideju za tekst. Ne, pisao je o svih 17 i sva 17 filma je na neki način pokušao da pusti produkciju, pa nije dobio, jel te, podršku od studija, tako da, šta misliš o svemu ovome? Pa, okej, neki od tih filmova, ni u idealnoj varijanti sigurno da ne bi prosto vremenski mogao da stigne da režira toliko filmova, a za neke od njih mi je šteta što nisu snimljeni, pitanje da će biti. Mislim, iako su mnogi kritikovali taj njegov scenarij u kojem mogu se pročitati online za Ustima ludila, u planinama ludila, pardon, opet, jako me zanima, pošto on jeste veliki fan Lovecrafta i on bi to, ako ništa drugo, snimio, trudio bi se da to bude stvarno verna adaptacija. I jedan od razloga što to nije snimljeno je što on baš insistirao da film bude R-rated. Tražuje veliki budžet. Tražuje veliki, ali to sve jeste u skladu sa time što bi verna adaptacija to predstavila. Čak na kraju nije ni pomoglo ni to što je rekao, ok, kao može, neka bude u glavnoj ulozi zvezda a la Tom Cruise, čak ni to nije pomoglo da film bude s njim interesantno. Možda bi danas, u malo drugačoj klimi, to uspelo da prođe, sad, posle svog ovog vremena, pitanje da će on to ponovo da potegne, iako eto sad ima, na račun dobijenog Oscara, ima, bog me, kredibilitet, koliko on želi da se ponovo bavi time, ne znam. Ali, na primjer, znam za Witches to valjda producira, tako da će to, znači, neće režirati, ali bit će to snimljeno. Beauty and the Beast bi bila više neka horror verzija. Pa, ako ništa drugo, bilo bi drugačije. Mi smo dobili onako, ono, kao kopiju animiranog filma, ali to me opet ne čudi da što nije snimljeno. Ali za sve ove filme, nekako, bar za ove koje znamo čemu se radi, bar ja u glavi mogu otprilike zamisliti kako bi to izgledalo, jer Guillermo ima neki svoj stil, taj neki gotski fantasy stil, gotski fantasy horror bajka stil, koji je stvarno, ja bih volao za svaki od ovih filmova za koji znam šta bi bili, naprimjer Justice League Dark ili Beauty and the Beast, At the Mountains of Madness, Fantastic Voyage, Count of Monte Cristo, ja bih volao to da vidim. I on imao jedan veoma dugi period kada je malo filmova snimio, sad se opet malo više aktivirao. Pa dobro, to je između osloga što je pokušavao da snimi neko tih filmova. I sad ja mislim da on malo nije u dodiru sa... Ne, on jeste u dodiru, ali on malo... dreams big, on malo sanja previše. I... što nije u skladu sa, da kažemo, realnošću studija. On kada piše scenario, on piše tu ne razmišljajući o budžetu, o potražnji, nego on bi sve, i ja to stvarno cenim od njega. Samo što zbog toga mnogi njegovi scenarije ostanu samo na nivou scenarija. To je isto bila priča za Hellboy 3, kada je tražio 250 miliona dolara, jer je on imao neku viziju za spektakularnu završnicu, ali volio bih da, i nadam se da će sada, nakon što je stvarno dobio i Oscara, i ja mislim da je The Shape of Water bio i financijski uspeh. Jesu, to nije bilo nešto pretrano, skup film je okej prošao.
Nadam se da bi bar neki, da će bar neki od ovih filmova postati stvarnost. Ajde da izaberemo pet koji bismo voleli da... Mislim da se slažemo da bi Lovecraft bio na prvom mestu i meni tebi. Da bismo voleli da vidimo da Del Toro radi Lovecrafta. Da, samo što opet kažem, ne bih volio da on, ne znam, opet izgubi ne znam koliko godina pokušavajući da to snimi pa da Ne, ponovo ovo ne bude sad, više. sada smo u nekoj... Sada idemo Aha. idealni scenarijo da... Pa volio bih takođe, mislim da je on zapravo odličan izbor za Justice League Dark. I tu me malo čak i čudi da s jedne strane da to nije već ono u nekoj fazi predprodukcija, ali s druge strane opet to je DC, tako Da. da oni uspiju nekako da prskaju nešto što deluje, eto, kao dobitno, u startu dobitna kombinacija. Meni se svidela ideja kada je kružila internetom ideja da Del Toro bude, da nadgleda ceo taj... Ne, bila je prva ideja da nadgleda onaj Universal Monster Universe, gde smo trebali da Jeste. dobijemo mumiju, Drakulu, i to bi bilo idealno. Bar po mom mišljenju, jer je on toliki ljubitelj tih Da. stvorenja. Ne znam da li bi bilo idealno, bilo bi sigurno bolje od ovoga što su oni pokušali da pokrenu i što je umrlo već u startu. Ali on bi mogao da on bi mogao da napravi taj neki spoj horora, ali opet da bude za mase i da Da. tako da Da, mislim. pošto Universal nije, apsolutno nije hteo da radi čist horor, ali nisu imali jasnu ideju kako da to, što nije čist horor, šta tačno da bude, i oni su pokušali nešto, ne znam ja šta su pokušali tačno, neku varijantu Akciju. akcije, opet ne ni čiste akcije, nego poje akcije i nekog građenja univerzuma malo po uzoru na Marvel i to je propalo. A takođe bih volio da vidim njegovog grofa Monte Cristo zapravo, to bi me zapravo prilično zanima I od ovih filmova. Fantastic Voyage, ja bih to E, je... zato me čudi što nisu uradili novu verziju, nekako baš, mislim, poslednji put kada je nešto u tom stilu rađeno, nije to baš bio direktan remake, ali to je bio Inner Space, Joe Dante, i to je bilo pre 30 godina, tako da Da? baš me čude, imajući u vidu i specijalne efekte danas, da to još niko nije Šta je radio. njemu sledeće? Šta radi sledeće? Jel znaš? Radi, samo da se setim, pušta setim da li to samo producira i piše ili režira, Nešto za Netflix za beše? Netflix radi Pinokija, novog Pinokija. Sam mislim siguran da li je to planirano kao stop motion animirano ili Ja mislim da baš režira. ili igrano, i nešto mi u glavi da to bi trebalo da bude animacija. Mislim, poslednji put kad je neki poznati reditelj se dohvatio Pinokija, to je bio Roberto Benigni koji je time ubio svoju karijeru, Da. a sad ovo, nadam se, će biti bolje od toga, ali da, to je sledeće što radi. Da, nadamo se da će da... Dobro je što imamo Del Tora, voli ga ili ne, neki ga manje vole, neki više vole, neki misle da je bio kreativni kad je bio mlađi, neki misle da je sad... Neki Ne više bih to vole... opisao i dalje, ali Da. ja više volim ranije filmove. Neki vole samo njegove filmove na španskom, tako Da, da... da. Ali ima on nesumnjivo svoje kvalitete i jedinstven je i prepoznatljiv je, ima neki svoj pečat i drago mi je što je tako neki veliki sanjar i što se trudi da sve ove interesantne ideje dovede na ekran, tako da vidjet ćemo. Ok, sledeća vest broj 3 je, evo opet držimo se horora, Jordan Peele koji ima nevratan uspeh sa svojim debijem Get Out, producira remake Candymana, a režirat će mlada rediteljka koja, ovo sad opet postaje neka, ne znam, neki kliše, koja je imala samo jedan nepoznati film za koji ja nisam čuo, Da. bar ja nisam gledao, ne znam Ja si ti, ne da, znam stvarno Nia ništa još. Da Costa, i ona će režirati film, još ne znam ništa o castingu i tome, ali film je zakazan za 2020. I da, Jordan Peele samo producira, Nia Da Costa režira i Miloše, sad je mene sramota jer ja nikad nisam gledao Candymana i to je jedan od mojih onako filmova, onako pile of shame. Svi mi imamo pile of shame, Naravno, ali naravno. Candyman je tamo pri vrhu i ne znam zašto odlažem. Apsolutna preporuka s moje strane, Da, i znači. znam, svesan sam, tako da ovde ću prepustim tebi. I takođe to je jedan od onih filmova, to je rađen je po kratkoj priči Clive Barkera,
I što se mene tiče, to je jedan od filmova koji je u ovom slučaju bolji od knjige, odnosno po priči. Koji je rađen, neka priča sasvim solidna, ali recimo način na koji je... Reci nam malo o čemu se radi u tom filmu. Radi se o urbanim legendama, o tome kako jedna, da kažemo, urbana legenda živi i kako onda ona više ne samo simbolično živi, nego zaista oživljava i šta se dalje dešava. A takođe, to je jedan od najuspešnijih, po meni, amerikanizacija u smislu da se priča originalno dešava u Engleskoj, ali da je tako dobro preneta u američki milje, da, evo, i ova nova verzija se zapravo naslanja na tu znači na tu filmsku verziju više a manje na priču Barakera. Čiji suština jeste sačuvana u samom filmu, ali prosto to dalje nadograđeno. Sad, neki ljudi taj film preskočili misleći da je to opet kao jedan slasher, zato što Candyman je neko ko se po koji je urbana legenda i ko navodno će se pojaviti ako vi izgovorite koliko sam zaboravio, da li Ja mislim tri tri puta. puta ili pet puta, tri puta gledajući u ogledalo izgovoriti njegovo ime i on će se pojaviti. On ima kuku umesto A i ruke film se i pojavio da. početkom 90-ih u 92. sred svih ostalih slashera, pa su ga zato možda... Pa ima i loš tajminga, to je opet kao deo te priče. Ono što, da, on pravi se 92. Nakon što je Gajanić utihnu dobio Oscara za najbolji film i kada, da kažemo, horor više, ozbiljan horor nije ni tretiran kao horor, nego to je bilo, aha, to nije horor, to je thriller. A U čemu su kvaliteti ovog filma? Candyman, u čemu su kvaliteti? Pa zato što zapravo odlično po meni spaja nešto što jeste u biti horor, što se bavi nadprirodnim, fantastičnim, ali što je istovremeno jako ozbiljna drama, što sa treće ozbiljna, znači vrlo jako ozbiljna drama, a sa treće strane čitav taj kontekst, pošto se to dešava u sinomašnom predgrađu Čikaga, gde je glavna junakinja koja je koja dolazi sa fakulteta da piše o urbanim legendama, bukvalno ima taj trenutak kada ulazi u jedan svet koji je njoj, kao neko ko dolazi iz potpuno druge klase, potpuno stran, a s druge strane ne ulazi ona tu samo ono, u drugi svet sa te strane, nego poklapa se i sa tim njenim ulazkom u nešto što je sad već i natprirodno. Jel to malo kao više art horror, bar sam ja tako čuo? Taman koliko treba da bude. Znači, to nije ona varijanta art horora koji će odbiti ljude koji nisu skloni takvim stvarima. Znači, nešto što po meni može potpuno da se preporuči ljudima koji vole da pogledaju dobar horor film. Dobar horor film u smislu, kao što je to, ne znam, i Bio istraživač đavola, kao što je to Isijavanje. Oho, stavljaš ga visoko Stavljam ga društvo. visoko zato što se on nalazi na mojoj lično listi 10 najboljih horora i nalazi se na mojoj listi 10 najboljih filmova 90-ih. Tako Okej, da, da, to onda... jeste. I što se tiče, da, ovog navodno remake-a, bio sam skeptičan kad sam to čuo, ali onda sam čuo da zapravo neće biti u prvom smislu reči remake, nego više kao neka varijanta reboota koji će se oslanjati na film iz 92. odnosno vratit ćemo se u to predgrađe Cabrini Green, ne znam koliko, 20-30 godina kasnije, tako da će nije kao da se originalni film nikada nije desio, nego na neki način će se ne kao baš direktan nastavak, ali sloniće se na tu priču. Sad, da li će Tony Todd, koji je opet savršeno odlumio Candyman, da li će se on vratiti u tu ulozi, to već ne znam. To, ja mislim da je jako, jako, jako bitno da nađu dobrog glumca. Na Dobro. nivou pojave, Da. pošto on je tu zaista Da, bitan kao jedino pojava. što ja, mislim, ono što znam o tom filmu je da, kao urbana legenda, tri puta Candyman, on se Da. pojavi, sećam se te
Viđao sam tu sliku njega, on je onako visok, ogroman i sa tom kukom i seća se neke slike nekih pčela koje izlazi iz njegovih Da. A usti i... to je povezano i sa tim mitom kako je Candyman nastao. On je bio sin roba koji je bio oslobođen, koji se onda zaljubio u Belkinju i koji je zbog toga linčovan i ubijen. Njemu je znači osečena ruka, rasporen je i napunili su mu trbuh sa medom. Aha. A to je znači priča kako je, i ja razumijem da je Jordana Pila upravo to i privuklo, Da, jer zapravo tu ima dosta tog backstorya koji bi mogu na interesantan način da se popuni u tom, da kažemo, nezvaničnom nastavku. Postoje dva to sam zvanična hteo da nastavka. pitam. Kakvi su? Prvi nije loš, znači može se pogleda, ali može i da se ne pogleda, potpuno onako, nije ono da pogledate i budete kao, ovo je ono, kao zašto su ovo snimili. Ali treći deo apsolutno je ono kao loš slash. Znači samo ono, zalepili su ime Candymana i I to je poslednje to. pitanje, pošto je tako visoko na tvojoj listi, da li je to nešto što ne bi smelo da se dire ili da li odobravaš ovaj nastavak, Ako reboot, je, ako je, opet remake? kažem, ako je to dobro promišljen nastavak, što se nadam da jeste u redu, jako zavisi, opet kažem, i od glumačke ekipe, posebno ko će igrati Candymana, jer kada pokušate da tako neku ikoničnu figuru zamenite, rekastujete, to može biti veliki problem. Videli smo što je bilo sa zamenom za Roberta Englunda u remake-u Noći dobor u ulici Brestova, jako je dobar glumac je bio u toj ulozi, opet to nije funkcionisalo. A da ne pričamo o ovim pokušajima da se, novim pokušajima da neko drugi igra Pinheada u naslednicima Hellraisera. I to je veliko pitanje šta će da urade, da li će vratiti Tonija Todd koji je sad mnogo stariji. Ali postoji potencijal. Da se uradi doslovni remake, to ne bi bilo dobra ideja po meni. I nadam se da to neće raditi, nego da su zaista smislili neku dobru priču. Ok, vidjet ćemo onda, vratit ćemo se na ovu temu kada nekada sad znamo Da. casting, pošto reditelji i producente znamo i datum, tako da sledeća velika vest će biti casting Candymana. Ok, sledeća vest je o novom nastavku, prednastavku u serijalu Kingsman. Do sada smo imali dva filma iz ovog serijala. Prvi je obrežirao Matthew Vaughn? Jeste, dobro. Aha, obrežirao Matthew Vaughn. To je film o kao nekim, to je film koji je adaptacija stripa i to su kao neki polu, onako specijalni agenti, polu superheroji i to je neko tajno društvo agenata koje jeli, brani svet. Tako da je to kao neki spoj Jamesa Bonda i ne znam nija čega i malo više stripskog senzibiliteta. Da, pomalo je prvi Kingsman, pomalo i obesmislio Jamesa Bonda, jer imam utisak da oni kad su pojeli Kingsman, da su bili kao, ok, a šta sad mi da radimo kad jedan ovako u suštini neozbiljan film bude bolji špijunski akcijni film od poslednjeg Jamesa Bonda. Da, i imali smo, prvi film je prilično dobro prošao kritički, Da, i meni drugi se svidio, nije. drugi nije, i meni se nije svidio. E sada, istovremeno imamo, sad je Matthew Vaughn malo poludeo, imamo nastavak Kingsman 3 u produkciji, u predprodukciji, imamo ovaj prequel u produkciji, to su dva različita filma, tako da imamo Da. i Kingsman 3 i Kingsman prequel, i imamo seriju Kingsman Da, seriju koja... nisam znao. Da, čak i to radi, tako da širi Kingsman A pa univerzum. možda baš zbog toga što drugi nije tako dobro prošao. Iako sam ja među onima mislim, nije na nivou prvog svakako, ali meni je bio prilično zabavno, mogu kažem da, ne znam, mislim da su malo ljudi preoštri prema drugom delu, ali svejedno, mislim da to rade baš zbog tih reakcija, u smislu kao, ok, valjda će nešto od ova tri uspeti. Ja nisam mogao da pređem preko Julianne Moore i njene uloge u tom filmu, to je... Ne. Dobro, ali ovaj prequel bit će kao period piece, tako su opisali, i bit će kao gledati istorijske događaje kroz oči Kingsmana. E sad, ovo mene mnogo podsjeća ti nisi neki gamer, ali možda si gledao film Assassin's Creed. Nisam što sam čuo svih da je učio sam. Da. Znaš li koncept Assassin's Pa, Creed-a? znam, znam. To su kao Da. dva drevna reda, Assassini i Templari, koji su upleteni u
sve moguće istorijske događaje kroz celu ljudsku istoriju, pa su razne istorijske ličnosti delovi deo Templara, Krstaša ili Asesina, tako imamo, ne znam, Leonardo da Vinci je bio sa Asesinima i, ne znam, Benjamin Franklin i tako to, tako da je, i oni daju kao neki twist da je svaki istorijski događaj koji se desio je u stvari neki šahovski meč između Asesina i Templara. Sad meni ovo malo tako zvuči, da će Kingsman, njihov red biti, koji je kao vjerojatno prastar, vjerojatno dolazi negde iz doba još kraljeva, vjerojatno zato ime, biti upleten u neke događaje kroz istoriju, tako da, da ti ovo zvuči nešto kao nešto zanimljivo ili... Pa možda bude potpuno zabavno, ako ne budu sad se previše upleli u objašnjavanja, ono što je problem većine prikvela, kao sad ćemo mi da objasnimo ono što treba i što ne treba. Ali pretpostavljam da će bar nešto ta tri, jel te, projekta valjati. Nadam šta ti se gleda više, Kingsman nastavak ili Kingsman prednastavak? Sequel ili prequel? Iskreno nisam siguran. Bukvalno bi morao da vidim, da pročitam neki konkretni ili koncept za oba i da vidim trailer i na osnovu toga da odlučim. Da, i meni entuzijazam nije nešto veliki. Baš sam se ohladio nakon drugog dela, a ni prvi mi nije bio nešto... Bio je dobar film, svidio mi se, ali ni nakon njega nisam nešto tražio još nastavka, tako da sve ovo širenje mitologije, širenje ovog Kingsman univerzuma nije nešto što sam tražio, vidjet ćemo kada krenu traileri, ali za sada nisam nešto uzbuđen oko toga. I Matthew Vaughn je malo hit and miss, tako da vidjet ćemo kakvog ćemo Matthew Vaughna dobiti. Imao i oni dobri i loši filmove, tako da vidjet ćemo. I poslednja vest, pre nego što pređemo na trailere, imamo samo tri trailera, ali poslednja vest za danas je, i bit će ovo, kao što smo pričali ranije, kratka diskusija. DC razrađuje, to jest kreću preprodukciju, valjda, ništa se to ne zna kod DC Warnera, filma Blue Beetle, koji je, jel te, heroj Blue Beetle, o kome ništa ne znamo. Znamo samo da je to kao... Sada, kao što Spider-Man ima više kao Miles Morales i Peter Parker, imamo razne osobe koje nose, koje su Spider-Man, tako da i ovo je neka treće izdanje Blue Beetle-a koji je Latino. Tako da idemo na to da se sve manjine zadovolje. I ceo pitch ovog filma je verovatno bio, ajde da imamo Wonder Woman koja je ženski superhero, imaćemo i gej superheroja, ovo je sad da se zadovolji ta latino populacija, tako da, znaš li bilo šta o stripu Blue Beetle? Ne. I mislim da ću zaboraviti na ovu vest do kraja podcasta, imam utisak da će DC Warner da zaboravi do kraja meseca, tako da, da možemo dalje što smo vidjeti. negde sam video listu kao svih 30 filmova koji su trenutno onako u produkciji kod DC Warnera, tako da to vam sve govori o šta oni tamo rade. Tako da ne znamo, vidjet ćemo, ali dok... Ja mislim da treba da se prestane da se govori o DC-evim filmovima dok ne uđu u produkciju. U pravu, dok ne krene snimanje filma, kao što smo malo... Dok ne vidimo slike sa snimanjem, dok ne vidimo trailer. Kao što smo pre par nedelja imali za Harley Quinn, za Birds of Prey, krenulo je snimanje. Okej, to će se znači desiti, valjda. Ne bi baš to povukli kad krene snimanje. A za ovo vidjet ćemo, jer DC, kao što smo i pričali ranije, ne znam baš šta rade, samo bacaju... svašta na zid, pa onako šta se zakači i zalepi, onda kao to rade, tako da vidjet ćemo, ali da, kao što sam rekao, suštine da ovo treba da bude neki latino superheroj, jer sada moramo da imamo onako superheroja za svaki deo populacije, što je okej, okay, i treba, i ja podržavam tu raznolikost, ali samo da ne bude ono kao token, nego ajde da ide malo prirodno, ali vidjet ćemo. Sad ako ovaj Aquaman bude uspešan, ja već vidim najavu Aquaman 2 pod naslov New Justice League ili tako nešto.
Da, gde će da vođe budu Aquaman i Wonder Woman, jer su samo oni uspeli. Ok, vidjet ćemo. Ok, to je to od vesti, još jedna prilično spora nedelja. Imamo i ovaj put, za sada najmanje trailera, imali smo samo tri trailera. Prvi je Artemis Fowl, ja mislim da smo pomenuli ovaj film već, kad smo pričali o celom Disneyvom rasporedu za sledeću godinu. I ovo je, dobili smo teaser, jedan veoma kratki, za film Artemis Fowl, koji je adaptacija knjige, young adult knjige, pretpostavljam. Da, pa tako mi deluje na osnovu da? Teasera. I isto, to je samo ono, malo sam bacio pogled, neki mladi genije, šta god da je. I ovo IP-u veoma malo znam. I iskreno, teaser mi bio veoma dosadan i ništa nisam saznao iz teasera i nakon teasera i dalje ne znam šta je ovo i... Ja sam ga pogledao čim se pojavio pre nekoliko dana i imuca kao da sam ga pogledao pre mesec dana i sećam se da je to neka šarena papazjanija, no na osnovu toga apsolutno, osim da je to neki opet young adult fantastika, apsolutno predstavno nisam imao šta to treba da bude i u suštini, eto, ako mora Disney da ima svake godine u masi filmova koji izbacuju, da ima bar jedan koji će potpuno da ono flopne, ovo je onako i posle ovog tizera dobar kandidat za to. Tako deluje baš i sad ne znam da li ljudi koji su čitali knjige mogu nešto da sklopi od ovoga. Možda. E, zapravo, pročitao sam, pošto nisam iz samog tizera ništa dobio, posle sam čitao neke komentare ljudi koji su čitali knjige i zapravo to deluje donekle zanimljivo iz toga u smislu da u čemu se to sad razlikuje od nekih drugih možda sličnih priča, jer što je koncept sa tim glavnim junakom je da zapravo on od na početku je više negativac nego što je heroj. On je klinac i negativac. I onda prolazi put od skoro pa antagoniste preko nekog antiheroja pa do zapravo heroja. I to ne znam da li je možda kroz, pretpostavljam da je to urađeno kroz više knjiga. Ne znam da sad u jednoj knjizi. I ljudi se uglavnom pitaju kao da li će to vidjeti u filmu, odnosno ako toga ne bude bilo u filmu, onda kao what's the point. Eto, to je ono što sam pročitao. Okej, ali... Ne znam, ne znam. Oni klinac ne deluje uopšte opisno, tako da... Pa ne deluje, ne deluje. Ali, ne. Mislim, Disney film šta sad... Ali... I suština, možda, ok, ne znam kako se ovo čini ljudima koji su čitali, ali suština treba bude da upozna i ljude koji nisu upoznati sa knjigom, da ih upozna o filmu. Ja da. Stvarno i dalje iz tizera ništa ne znam šta treba da se desi u ovom filmu. Niti mi deluje zanimljivo, deluje baš generično. Delo je kao bilo koji young adult film, a mislim da smo prošli fazu tih young adult filmova, nema ih više, malo je 5 godina zakasnio ovaj film. Tako da vidjet ćemo, da, i ja mislim da je ovo sada vodeći kandidat za onako flop sledeće godine Disney. Nije kao da neće da zarade 10 milijarda dolara. Da, možda, ali... mislim, to je lepo što sad pokušavaju i neke stvari koji nisu 100% garantovani uspjeh, nego okej, ako prođe, prođe. Da, ono, kao, kao svega ovoga može dobro da izađe, kao Disney će da postane eksperimentalan. Ne mi je čudilo da ono, koji imaju sad onu varijantu, kao da svako tipa tamo producenta, tipa ubaci ono papiriću u šešir, dajte kao vaša kandidata, ostalo nam je ne znam kao još koliko, ostalo nam još jedno 100 miliona viška, ajde kao neki najluđi predlog za neku adaptaciju dečje knjige ili tako nečega što bi volio da vidite, stavljite pa da izvlačimo i šta izvučemo to ćemo raditi. Ali bukvalno još tako, oni toliko para imaju da mogu da bace 100 miliona i da ne trepnu onako, tako da eto, dobit ćemo eksperimentalno Disney. Sljedeći film je State Like Sleep, za koji smo dobili trailer. Sad smo u ovom periodu kada dobijemo trailer za filmove koji izlazi januara, februara, jer smo tu, ono, početak decembra. I već smo pričali o tom periodu januar, februar, gde dok svi još gledaju filmove koje su propustili tokom prošle godine i razmišljaju o Oscarima i razmišljaju o dodelama nagrada i još nismo mentalno ušli u sledeću godinu. To je to doba januar, februar, kada onako studiji, kada nisu sigurni oko nekog filma, kada... ne veruju neki film da onako baci taj tu film na brzinu, pa kao šta zarade. E sad to se pomalo menja u posljednje vreme, ranije je baš bilo ono, ako da, je da. Film u januaru, film je loš. Pa smo dobili Split, skoro, jeste. Koji nije
ništa savršeno, ali je mnogo bolje od ostalih januarskih filmova. I da, ove godine dobijamo Glas. Jeste, to isto januar ili februar? Isto januar. Tako da, a ovaj film, Stateless Sleep, kako se zove glumica? Glumica je iz... Catherine Waterston. Da, koju smo videli skoro u Fantastic Beasts. I pre toga u Alien Covenant. Da, je li ona bila i u Inherent Vice? Jeste, i taj film je zapravo na neki način ono kao bio proboj. I ona je bila tamo kao femme fatale, nešto. Jeste, i nikako da posle toga nekako kapitalizuje to, pošto nije uspela da mislim, ne njenom krivicu, nije uspela da sad se nametne kao nova Ellen Ripley u Alien Covenantu, a iskreno rečeno i u ovim Fantastic Beasts filmovima ta njena uloga deluje nekako potpuno sporedno. A ovo je sad kao povratak na opet neku varijantu neo-noara, samo malo konvencionalnijeg, rekao bih. Šta možete zaključiš ovom filmu na osnovu trailera? Kako ti deluje? Pa ima dobru glumačku ekipu, ako ništa drugo. Sve vreme se nadam da sad neće biti kao još jedan generički thriller, nego da će bar malo da zaliči na recimo ove neo-noir thrillere koje je 90-ih režirao John Dahl, kao što su Red Rock West, The Last Seduction, Kill Me Again, Unforgettable. Baš je imao kao niz tako ne toliko ono skupih, zanimljivih neo-noir filmova. A danas, uglavnom, kada su takvi filmi nekako postali sinonim za neke, uglavnom, jeftine, loše trilere. Sad, ja se nadam da će ovaj biti, da neće upasti u tu ono, grupu jeftinih i loših trilera koje zaboravimo odmah, nego da će biti malo bolji. Na osnovu trilera je teško stvarno reći. Znači, može da bude i prijatelj iznenađenja, može da bude samo još jedan film koga zaboravite. Tačno, pogotovo zato što sada ove ekipe koje montiraju trilere su ponekad bolje od samih reditelja. Jesu. Tako da sam vidio fenomenalne trailere za odvratne filmove, tako da možda treba i onako da se napravi neko telo koje se... Ja i dalje tvrdim da je film na stranu, da je recimo trailer za remake Teksaškog masakra motornom testerom jedan od najboljih trailera ikada. Da. I čak je trailer za Phantom Menace bio odličan. Ako pamtiš... ja sam ga zapravo, mislim da sam taj trailer video posle filma, ali sećam se te ono, da su poslovno, da su ljudi pričali i dalje pričaju kako su zapravo išli u bioskop, mislim dobro, u Americi kod nas ne, ali su išli u bioskop da gledaju ne znam sad koji film. Meet Joe Black. Da, Meet Joe Black, samo da bi vidjeli trailer. Da. I tad je Meet Joe Black zaradio neke nevjerovatne pare. Da, nisam siguran da li je iko to... Obljedu do kraja. Bila je ono, svećam se, bio je vic tada da je reditelj zaspao na premijeri tog filma, tako da... Da, ali je na kraju Nigel Black, ako se ne vrem, ali ušao je ono, u neki od najprofitabilnijih filmova te godine, samo zbog ono... Naravno. Tako da, eto. Ali da, to je dobro pre interneta. Ali da, vidjet ćemo ovaj State Like Sleep, reditelj. Ništa ranije nije režirao neke serije i tako, kratke filmove. Ja mislim da imao jedan neki film za koji nisam čuo, tako da neki novi reditelj. Tako da vidimo, januar je i trailer je baš takav da može da bude i totalno promašen filma, može da bude prijetno iznenađenje. Vidjet ćemo uskoro i Catherine Waterston, da, trebao je jedan dobar film. Ona je stvarno dobra glumica, jeste. Ali pravi niz promašaja. Ne promašaja, ajde, mislim, zaradit će ogromne pare kroz ove Fantastic Beasts, ali treba nešto što će onako da je lansirati kao glumicu. Pa to, znači ne promašaja, ali filmovi na osnovu kojeg će sada ono, bi dobila neke možda ozbiljnije uloge. I Michael Shannon, koji je, kako god da je film, takođe uvijek dobar, tako da i on igra. Da, vidjet ćemo, bar deluje neka fina atmosfera, onako noariš atmosfere koja je odgovarajuća za januar, pa vidjet ćemo ako to dođe kod nas u bioskop, ništa se ne zna. I posljednji trailer za danas, Happy Death Day to You. Wow, kako kreativan. Naslov, jao. Ja. S obzirom da nisam ništa očekivao od prvog filma, meni je bio jako prijatno iznenađenje. Ja ne mogu, ali ajde samo da prvo opišemo. Tako da Happy Death Day se pojavio pre dve godine. Da. I to je otprilike Groundhog Day, Dan Vrmota, u slasher verziji. Gde se glavna glumica, svaki put kad je ubijena, budi opet... tog dana ujutru i sve to pamti, samo ona i niko drugi, sam nije bukvalno kao Bill Murray i ona mora kroz
umiranje po 100 puta da se nekako snađe, da vidi ko je ubica Jeste, da i vidi da ko je je, ubica da. i isto kao i bilo Mario i Groundhog Day da postane bolja osoba. I sad imamo, da. I sad imamo nastavak koji se zove Happy Death Day to you. Ovo je, kako, i tu je dva, you je slovo u, znači, ovo je tako milenijalo. Pa jeste, ali to, čisto taj koncept jeste. I ovo je jedno od tih, da Tongue in kažem, cheek. jeste i opet mogu da gledam na to sa simpatijama. Znači nije sad da ću da, ne znam, prevrćem očima. Zapravo mislim da su dobro iskoristili, bar na osnovu trailera, to što će se, eto, vratit će se oni originalnom filmu, ali će opet i dalje to... Znači, nije sad to potpuno nova priča, a opet delimo mi da nije ni potpuno recikliranje prethodne, nego nešto treće. Na neki način je to, deluje mi da je to njihov Back to the Future 2, koji je isto tako neka varijanta gde su oni vratili prvobitnom filmu, pa su to iskoristili da sad kao malo promešaju karte i dobijemo neku priču koja je malo starog, malo novog, a krajnji rezultat da je nešto treći. Dalje je tu ova glavna glumica Ne znam kako se Jessica zove, znam. Roth, čini mi se, koja je odlična i mislim da to je jedan od jako bitnih razloga što je film uspeo je i ona. Da, Tako da, ona je bila veoma dobro, šarmantna u sjajno. toj ulozi i moj utisak, onako, povodom prvog filma, gledao sam u bioskopu taj film, nije mi bilo dosadno, bilo mi onako poluzabavno, jer je to jedan od, mislim, ovo je najviše, ovo je baš throwback na 90, ovo je kao vrisak, to je ta vrsta slashera. Pa, meni to palo na pamet da bi želeo film da bude pomalo vrisak za novu generaciju i da mu zapravo malo fali za to. Da, Ali, ali ima malo više humora nego da. vrisak i ipak bolje hoda Pa, tom linijom. vrisak Baltimore od uvodne scene ti stavlja do znanja da je pre svega horor. Da, a ovo je pre svega komedija i Jeste. pogotovo ovaj trailer. Dok je trailer za prvi deo bio malo više horror, ovaj trailer je montiran kao trailer za komediju. Da. I ne znam, ali bukvalno, ja sam, kao što sam rekao, ja sam gledao taj film, nije mi bilo dosadno, bilo mi zabavno, pogotovo zbog glumice, šarmantna je. I ono, stalno kao razmišljaš, okej, ko je ubica, ono, kao, whodunit, čist. Ali sam ja na taj film zaboravio, tipa, 10 dana nakon što sam ga gledao i nije mi pao na pamet dok nisam video trailer za drugi deo i kao, da, to je film koji sam gledao i on sad ima nastavak. I... Tako da, verovatno ću i drugi da gledam, ne znam da li ću u bioskopu, ali odgledat ću ga na TV-u, bit će mi okej ta 2 sata i nedelju dana kasnije ću zaboraviti. Što nije loše, eskapizam nije ništa loše, tako da vidjet ćemo već. Ovo u februaru dolazi, tako da je veoma Da, brzo. da. Za dan zaljubljenih, da. Pa dobro, Što je... dobar tajming. Da, što eto, kao celi su, jao, kako Kad sam... već Deadpool nije tu, onda... Da, jao, kako sam vickasti. Okej, da vidimo. Okej, završili smo što se tiče vesti i trailera. I sada idemo na temu... Na temu današnje epizode. To je festival autorskog filma 24. Koji se završio pre nekoliko dana, trajao je cele prethodne nedelje. I kao što smo rekli, ja sam odgledao 7 filmova, Miloš je odgledao 2. Kako ćemo, oćemo... Kako ćemo da napravimo Pa ne strukturu znam. ovoga, da Redom. hoćeš... Hajdemo prvo zajedno da pričamo Važno, ova važno, dva ajde. koje smo gledali zajedno, a posle ću ja brzinski tim ispituj, a Važno, ja važno, ću da važno. prolazim kroz ostalih 5. Ok, prvi film koji smo zajedno gledali, to smo gledali na prvom danu. Dan pre toga je bilo otvaranje, ali ovo je bio kao prvi regularan dan. Jeste, to je bila jedina projekcija novog filma Gaspara Noa, Da. Klimaks. To je bila ponoćna, odnosno predponoćna projekcija, pošto otprilike svi znaju kakve filmove pravi, pa nekako ponoćna projekcija je logična za taj film. Iako moram da kažem da je ovo za Gaspara Noa možda njegovi najonako pitomiji film. Da. U smislu, ako bi morali da birate koji film Gaspara Noa preporučiti za tipa porodično gledanje, zvuči kao trik pitanje. A Da, imali smo ako bih morao, ako bi neko stavio
upirio pištolj u glavu i rekao odluči, rekao bi vratno klimaks. Da. Gledali smo, zajedno smo išli da gledamo, bilo je oko ponoći film krenuo, isto moja prva ponoćna projekcija. Stalno sam slušao na tim velikim svjetskim festivalima kako imaju te ponoćne projekcije gde se gledaju ti horror filmovi, ti malo eksplicitni filmovi i ovo je bilo moje prvo iskustvo i gledali smo u Komak dvorani, bivši dom sindikata. Ja ću tu uvijek znati dom sindikata. Da. Zanima me. Okej, okay, da, u domu sindikata smo gledali u velikoj sali koja je... Osim ako nas ne sponzorišu za podcast, onda ću da govorim Komak dvorana. Znači, Miloš će lako se proda, to je suština. Naravno. Ali sala je bila skoro pa prepuna, što je meni bilo super. Jer nisam očekivao da za ovakav film u subotu uveče, u 12, kad bi svi trebalo da budu po klubovima ili šta već, da se žurkaju, ljudi su došli da se žurkaju s Gaspara Noa. Vrlo je klubski film, da, zapravo. Da. I sad, ovo je peti film Gaspara Noa, ako se ne varam. A ne računajući neke kratke filmove... Petki dugometražni film i... Ako znate bilo šta o Gaspar Noé, to je da je onako reditelj koji voli da šokira, prevashodno. Da. Imamo Irreversible od pozadi, imamo I Stand Alone, imamo Ljubav, film Love, i imali smo film Enter the Void. Kako je to prevedeno bilo kod nas? Pamtiš li? Ne. Ok, ali imali smo ta četiri filma. I sva ta četiri filma su ekstremna na neki način i pored ostalog, sada... Imamo dve škole mišljenja, neki misle da se Gaspar Noé bavi samo provokacijom, drugi misle da ima i nešto dublje da kaže, ali provokacija jeste sastavni deo svih ovih filmova. Da. Da. I sada smo, tako da sva prethodna četiri, ono, možete gledati na svoj rizik, definitivno je najbolji Irreversible, to mu je remek delo. Pa najbolji, najzaokruženiji, u tom filmu možda ima i najviše da kaže. Iako možda jeste i dalje najneprijatniji za gledanje. Da. A svi ostali su... Biće vam jedinstvena iskustva gledati te filmove, svakako sva četiri. I ovaj pet je takođe spadao isti koš, da bar to ne menja. Nije se prodao, kao što bi se Miloš prodao za Komak dvoranu. I ovaj film o plesnoj grupi, koji nakon probe imaju žurku u sred nedođije, u sred zime. I ovo je navodno po... istinitom događaju, sad nisam zalazio koliko je tu istina, koliko šta. Dobro, vratno sam kao da, inspiracija. Što se desilo u 90-ih u Francuskoj, i to je neka plesna grupa koja se malo žurka i neko im stavi drogu u piće. I hilarity ensues. I stvari odu dođu, odnosno počne najbolji deo filma, odnosno na neki način počne film, pošto... Kad gledate film Gaspara Noé, možete da imate u vidu i taj moment gde on voli malo da zadirkuje, da ne kažem, troluje publiku i da se igra sa... Nikad više nego sada. Da, sa time što ljudi očekuju, pa zato, recimo, eto, počne film sa odjevnom špicom i nečim što može kad da bude, recimo, nije baš posljedna scena, ali jedna od posljednjih scena, a onda se vrati na početak, a taj početak bude bukvalno jedan predug, realno uvod u kome vam glavni junaci... Testiraju strpljenje pričom o sebi, o plesu i šta ih uopšte dovelo tu. I o seksu. Kasnije krene i priča o tome. A tu opet na početku presečeno sa dve zaista... fenomenalno koreografisane i snimljene režirane scene plesa, praktično ono, dva spota, kojih posebno ovaj uvodni koji traje, to traje, ne znam, 30 minuta ili bar deluje tako, perfektno zaista koreografisano. Meni je to bilo super zbog toga je što s jedne strane podsjeća, nakon tog uvodne priče, gde bukvalno posmatrate ljude koji vam pričaju znači gledate snimljeni ekran televizora sa koga vam ljudi pričaju. Posle toga, ova scena je baš podsjetnik toga kako film uopšte kao umetnost može da funkcioniše bez jedne izgovorene reči. I veći deo filma ima
taj, ne znam da li po minutaži veći deo filma, ali da kažem taj bolji deo filma ima baš taj visceralni kvalitet, gde je čisto kroz režiju, kroz prvo kako taj koreografisani ples, onda taj ples pređe u nešto što je više ono, ne znam, potpuni ples demona, kada stvari odu u skoro bukvalni pakao. Ali opet način na koji je to režirano je baš još jedno ono kao prilog u onoj tezi da film treba prvenstveno da govori kroz slike. I to je opet najveći kvalitet tog filma, u kome se ima šta zameriti, opet to pomenuto, trolovanje publike, koje se također mu vidjeti kroz nasumične, meni su bar delovali nasumične citate, pouke ili šta je to već trebalo da znači, podcrtavanja toga šta bi trebalo da bude poruka filma, a možda i nije, možda film nema apsolutno nikakvu poruku, više sam više sam na strani toga, pošto u jednom intervjuu je Gaspar Noé vrlo iskreno, u intervjuima je on zapravo vrlo iskreno, ne mistifikuje stvari kao što to povremeno radi u filmovima, i rekao je otprilike da su njegove omiljene aktivnosti u životu, ako bi ga neko pitao šta je kao to najbolju, kao kad su Kolana pitali šta je najbolje u životu. On je odgovorio da su to seks, ples i plivanje. Nismo još videli njegov film o plivanju, više me zanima kako bi to izgledalo, ali evo, videli smo. Či sledeći film Gaspara Noé je biopic o Michael Phelps. Meni to pomakne, da. Da, prva polovina definitivno testira strpljenje i kroz to trolovanje, koje baš onako... On tu malo podsjeća, pričali smo o tome na Lars von Trier, obojica vole tako da troluju malo publiku, i da time malo zaborave na svoju umetnost, ili oni to smatruju delom svoje umetnosti, nije bitno, ali ja više volim kad se oni fokusiraju na pravljenje filma. Da. Obojica. Da, obojica su lišu reći. Ali vole da ponekad, iako im obojici imaju šta da kažu, ponekad vole da provociraju samo radi provociranja, da troluju samo radi trolovanja, i prva polovina ovog filma je, ima mnogo toga. Od tih citata do da oni razgovori su bili stvarno namerno predugi i namerno testiranje strpljenja publike i verovatno u dobroj meri improvizovani. Da, i svi su oni, nisu glumci, sem Sofie Boutelle, ostali su svi, to su bukvalno plesači koji nisu glumci, i to se vidi bar u tim delovima gde su kao dijalozi, i tu i bukvalno imamo testiranje publike do polovine filma, i kao, čemu ovo vodi? Ja sam čekao kada će počne film, zato što sam video trailer, i kao, znam da film traje samo sat i po, i gledam kao 45 minuta, još nije počelo to ono što sam video u traileru. I onda krene uvodna špica. Yes. I onda vidimo, i onda piše klimaks. Najbolja stvar u prvom delu je kada vidimo intervjue onih plesača na onom starom TV-u, i sa strane su kultne knjige i filmovi, i to je najbolje u celom prvom delu filma. I meni je, da je samo drugi deo filma, kod mene bi to ostavilo mnogo jači utisak, ili da je bar prvi deo rešen drugačije. Tako da, dobro. Onda imamo drugi deo filma, koji kreće negde bukvalno tačno na polovinu, jer ja mislim da sam pogledao na sat, je bila kao 45 minuta, od 90 minuta, i krenuo je klimaks, tako da to, ja mislim da nije slučajno. I tada imamo bukvalno neki prikaz, Gasparov prikaz Pakla na zemlji, koji je veoma bio efikasan i efektivan. Tu je on briljirao što se tiče režije, i bilo je veoma neprijatno za gledanje, i sve je eskaliralo, i to je krenulo lagano nekim malim incidentima, i vodilo je ka većoj eskalaciji, gde je, po mom mišljenju, poslednjih pola sata su bili jedan od najbisceralnijih prikaza pakla ikada na srebrnom platnu. Tako da, taj soundtrack
fenomenalan. Na tom visceralnom nivou, mislim, i dalje neprijetan i na kraju imamo onaj, nije spoiler, ali imamo bukvalno poslednjih par minuta su ono, mogu da izazovu epi napad kod ljudi, jer su toliko, jer se kamera vrti na sve strane, jer Dobro, imamo to je kod njega uključenstvo. već ono tradicija. Da, ali i tako da druga polovina je fenomenalna i da, i ja mislim da će da ode i da bude još gore, jer se nekako nameštalo kao, ja sam mislio da to bude mnogo krvavije i mnogo Da, eksplicitnije na kraju. zapravo je prilično zauzdan u tom Da, smislu. stil, taj frenetični stil snimanja i ta muzika i to lutanje kamere na sve strane i rotiranje, to mnogo i te boje mnogo više doprinose tom osjećaju pakla Da. nego neke konkretne scene koje se dešavaju. Ali dalje, druga polovina je veoma efektivna, veoma efikasna, veoma visceralna, nije za svakog, ali je jedinstveno iskustvo. I što se tiče toga, preporuka, ako znate šta idete da gledate, preporuka, i meni je drago što sam ovo gledao Da, u da. bioskopu, jer i zbog ozvučenja, i zbog ogromnog platna, poslednjih pola sata sam bio transportovan u taj pakao. Sad vi vidite da li želite to iskustvo za sebe ili ne, ali je veoma rediteljski odlično rešena druga Jeste. polovina filma. Oni koji su već fanovi Gasparanoa svakako treba pogledaju, isto kao što ljudi koji nisu fanovi Gasparanoa neće promeniti apsolutno mišljenje posle ovog filma, odnosno bolje da ga verovatno i ne gledaju. A oni koji su tu negde između, pa skloni su, osjećaju se avanturistički, želeli bi da malo pogledaju nešto drugačije. Imaš još nešto da dodaš što se tiče druge polovine? Ja sam u jednom trenutku napisao da bi taj deo porciju filma sumirao kao veličanstveni košmar i nekako mislim da to što se meni tiče najbolje to opisuje, tako da ne bih, Tač. tako bih to bi rekao i ne bih dalje širio. Definitivno košmar i da, gledajte na svoj rizik, ali gledajte i mogu je ovaj film da bude mnogo bolji da nije te prve polovine, ali druga polovina je stvarno nešto treba gledati, tako da ako želite to neko visceralno košmarno iskustvo. E, drugi film je film Drvo divlje kruške, The Wild Pear Tree, Nuri Bilge Ceylan. Ceylan, ok, trebalo bi da znamo bolje turski posle 500 godina, ali Pisao sam ranije o jednom njegovom filmu, pa sam ono morao da proveravam kako se to da. jesam ovo dobro počitam, znači Nuri Jesi, Bilge Ceylan, Ceylan. dž kao dž, Da. naš estradni Jeste, umetnik, jeste. ok, znači Nuri Bilge Ceylan, ovo je ima i on mnogo filmova, ali nekako se probio sa Once Upon a Time in Anatolia, Da. pa je imao pre par godina Zimski san. Zimski san, The Winter Sleep, i sada imamo ovaj treći u tom nekom drugom delu njegove karijere. Ranije nisam ni gledao njegove ranije filmove, ali nekako je ušao u mainstream, nije ni mainstream, ali ušao je kao autor u neki naš kolektivni sa prethodna tri filma. Tako da je Jeste, ovaj... kad je počeo zapravo da snima filmove koji su uvek duži od 2,5 sata. Da, znači to je rešenje. I da, ovo je... da, ovaj film je, ovaj bio najduži film. Nešto preko 3 sata. Da, traje preko 3 sata. I film je, opisao bih... Ja ću sam probati da opišem onako o čemu se radi, pa ću da pustim Miloša malo više priča. Film je o studentu koji je diplomirao ili je, ali on završio studije i vraća se u svoje, iz velikog grada, s namerom odah u veliki grad, vraća se u svoje malo rodno selo, negde u ruralnoj Turskoj, i tu ima razne egzistencijalne i filozofske razgovore sa raznim ljudima iz svoje okoline i vidimo tu i njegovu porodicu i prijatelje i u suštini pa teško je reći čemu se radi, ali bukvalno kako mladi čovek, mladi umetnik, bar on tvrdi da je umetnik, pokušava da nađe sebe u ruralnoj Turskoj i generalno u svetu, i ovo je najbolji srpski film, a?
Pa da, mogu se naći neke, ono, kamo sreće da ovde ljudi mogu da snime ovako nešto. Ovako kad se pripričava, zvuči kao film ni o čemu, a zapravo je film... Da, baš mi je bilo teško, ajde A probaj ti da... zapravo, jako, slažem se, njegovi filmovi uglavnom nemaju nikakav čvrst zaplet, eventualni neki poluizuzetak je bilo jednom u Anadoli, koji je možda i najbolji film, ako niste gledali ništa od njega, najbolje počnite tim filmom, jer on ima kakav takav okviran zaplet. Ovaj film, kao njegov prethodni film Zimski san, uglavnom nema nikakav čvrst zaplet, nego se zaista sastoji od dosta jako dugačkih dijaloških scena koje su najčešće date u realnom vremenu. I opet za to postoji dobar razlog, nije sad pitanje nikakvo etičko iživljavanje. Ovako kada se prepričava, dakle, zvuči kao da to su filmovi praktično da se ništa ne dešava, ali zapravo kroz to navodno nedešavanje, kroz te dijaloge se priča praktično o svemu i vi dobijete opet neki presek života i tih pojedinačnih likova i opet mnogo jednu širu sliku od toga kako te porodice, kako tako možda tako na neki način i današnje Turske, da ne pričamo o načinima na koji se ta današnja Turska opet prepliće i liči na ono što je današnja I Srbija. te kako. Takođe, osim te priče tog momka koji se, jel te, vraća u rodni gradić i gde pokušava da nekako započne sledeću neku fazu života, da mu sve neke mladalačke iluzije koje može imati neko ko je završio upravo studije i napisao roman koji je pokušao da objavi, što inače i naslov knjiga. Naslov knjige je naslov filma Drvo divlje kruške. Znači, on pokušava nekako da se izbori sa takvim stanjima, da mu se ne sruše sve mladalačke iluzije, koje je u neku ruku, ja bih rekao, gledajući po ovom filmu, neku ruku i treba da se sruše, neku ruku i ne treba. Takođe, mnogo mislim da je u velikoj meri je to priča o njemu i njegovom ocu, i opet u odnosu između ta dva lika, da se tu opet prikazuje jedna mnogo složenija porodična drama, mnogo, mnogo univerzalnija nego što na prvi pogled deluje. I opet glavna stvar je, mislim, kod Jelene, zbog čega po meni jedan od najinteresantnijih, najboljih reditelja danas on. Zato što nije stvar samo u dijaloškim scenama koje su, da kažem, ono, ubedljive, naturalističke. Mnogi reditelji pokušavaju da snime scenu u kome neko priča, da to deluje, aha, dobro, to je kao u životu. I onda, vrlo često, u najboljem slučaju, imamo scenu koja je neka imitacija života gde oni pričaju ni o čemu bitnom, zato što, eto, da to liči na stvaran život. A ovde imate sve vreme taj utisak da je to, da gledate živi ljudi, da je to utisak životnosti, taj utisak naturalizma, ali svaka izgovorena reč deluje bitno, vrlo bitno, i način na koji je to snimljeno uopšte nije ona varijanta gde, ok, imamo film u kome ljudi pretežno pričaju, pa nije ni bitno kako će to da bude snimljeno. Ne, svaki, mislim da je zaista svaki kadar jako pažljivo promišljen i možda ne zvuči da je ovo ona vrsta filma da koji ćete reći kao da ima prelepu fotografiju, ali da, ima. I opet mislim da je to bitno u Jelovim filmima zbog tog načina kako on predstavlja svoje likove, kako predstavlja realnost. Dakle, nije mu bitan samo naturalizam, bitno mu je da ti da nije bitno da samo te priče budu realistične, nego da zaista imaju njegovi junaci šta i da nam ispričaju. Mislim da to odlično radi. Ja. Ono što Jalen ovde pokušava da se dotakne svake moguće univerzalne teme. Od stanja društva do stanja u porodici, religije, policije,
politike, ljubavi, i ja svaki drugi razgovor je o nekoj drugoj temi. Da, i ja bih ovaj film opisao kao zbirku eseja. Da, to sam isto da kažem. Ovo je jedan od onih filmova koji mogu da poredim sa bukvalno utiskom koji imam nakon pročitane neke knjige, dobre knjige. Ali knjige koje malo je, nije najbolje povezana i neki od razgovora su toliko... Imamo dva razgovora koje... I meni se film svidao, neću da zvučim odmah negativno. I stvarno, film je i meditativan i kontemplativan i daje... I dosta puta sam odlutao samo zato što... me razgovor... Da je povod da se razmišlja. Povod, pa ja odlutim i baš i ne pratim šta oni pričaju, pa se vratim, ali par puta i zato što je bilo predugo i ovde je on još jedan, evo, da bude onako zajednički kao Gasparman, ipak mislim da je testirao strpljenje. Imamo razgovor o, da kažemo, smislu umetnosti ili autentičnosti autora, kad on priča kao mladi autor sa starim autorom koji predugo traje. Imamo razgovor o religiji, kad on sretne mladog imama i prijatelja. Jasne, i tu priča. Da. I tu priča o smislu religije i malo je pre... Ja mislim da bi ovo itekako... ja sam jedan od onih koji kažu dobar film ne može nikad predugo da traje. Ovde bi moglo pola sata da se slobodno skloni s filma, ali to ne tako što bismo sklonili jednu konkretnu scenu, nego svaka scena bi mogla za po 5 minuta da bude kraća, svaki dijalog i da bude upečatljiviji, jer jesam lutao i malo pre si rekao kao festival nije festival ako se u jednom filmu ne zaspiš, ovde par puta samo što nisam zaspio zato što su preduge scene i čekaš drugu scenu i navikao si da će ti film dati do sada drugu scenu. Jeste, da, mislim da je dosta do toga. Često mi se dešava da me zaista neki filmovi udave sa dugačkim scenama dijaloga, a moguće da mislim da ovde to nije bilo, baš zato što nekako Jalen to radi na način koji je, nije filmski u nekom smislu koji to smo navikli i očekujemo, zato kažem, više se vraćam na književnost, više mi je nekako književni. Zato što ne oslanja se, namerno se ne oslanja na montažu kad su u pitanju dijalozi i pušta ih da se oni izvrte prirodno kako bi to išlo od početka do kraja u real time-u, a što razumem potpuno kako nekome može smetati, ali baš zato što sam nekako osetio da to što želi da uradi i da mi je delovalo drugačije od onoga što inače vidim u drugim filmovima, držalo mi je pažnju sve vreme, čak i ti dijalozi koji se, znao sam ne vezi šta dva, baš su baš onako, mislim da su najduže u filmu, mada za ovaj prvi sa pescem... Malo je komičan. Jeste, tu postoji taj moment gde može da se neko i da se, kome je taj, ta scena bude zamrla i da se poistoveti sa samim pisem koji želi da pobegne iz scene. Da. Ja sam se poistovetio i da, stvari, jeste, i mene podsjećaš na knjigu, neku zbirku eseja, ali kada čitaš knjigu imaš svoj tempo. Spustiš knjigu i ovde gubio sam se, nisam mogao toliko informacija da u toku 3 sata koji, od toga 90% filma je samo dijalog, nisam mogao toliko informacija odjednom da prihvatim jer tako... Možda onda bolje, iako film lepo izgleda da se pogleda zaista na velikom platnu, ali možda je zbog toga bolje da se gleda u kućnim uslovima kad možeš lepo da pauziraš. Verovatno. I da gledaš ovako iz više dijaloga kao da čitaš nešto iz više poglavlja. Tako da to je možda jedina i najveća, ali baš velika zamjerka. A čemu ovaj prethodni film Zimski san na Endlosi gleda, on je još duži. Jesam, i iste zamjerka. Ista, bukvalno isti review može da bude za oba filma. Tako da, i meni se veoma svidao, i potpisujem sve što si rekao, da su sjajni dijalozi, da je sjajna fotografija, da film ima šta da kaže, da tera na razmišljanje o mnogim filozofskim, egzistencijalnim temama, ima predivan kraj i sve to, ali se gubi i teško drži pažnju zato što pokušava da emulira neku knjigu, ali je drugačiji tempo, tako da ako ste spremni da 3 sata gledate razgovore bez prestanka, mislim sad banalizujem, ali
To je jedna stvar koja može da vam smeta. Ostalo je stvarno, gluma je fenomenalna, režija je fenomenalna i jedan veoma onako dubok film koji ne kaže ništa, koji više postavlja pitanja nego što daje odgovore. Daje nekoliko odgovora, a dosta i ne, ali možete i veoma njegov prikaz Turske veoma podsjeća na Srbiju. A i on konkretno on da konkretno na primjer onaj razgovor između glavnog junaka i onog da kažemo biznismena. Da, da. U jednom trenutku on kaže glavnom junaku u stilu kao ovo je kao to ti je kao to ovo je Turska kao šta hoćeš. Da. A u četvrti dijalog od reči do reči od slova slova da može da ostane samo da se Turska zameni sa ovo je Srbija. Potpuno primjer. Da, i samo on, početak kad on dolazi kući i sve, pogotovo zašto sam ja s Kosova, s juga Srbije i tu vidimo koliko Turci su bili kod nas 500 godina, da. Znači toliko interijeri deluju isto, toliko ona sela deluju kao neka sela na kojima sam, u kojima sam ja bio, tako da... Čak ne možeš da ješ ono na jugu Srbije i ako gledaš ono kao i centralnu Srbiju ima tu sličnosti da. I dalje, da. Tako da, preporuka od Miloša Veća, od mene preporuka sa oprezom da može da umori i da ne drži pažnju. A, kao što rekao, ako niste gledali ranije njegove filmove, možda je najbolje da se počne sa Bilom jednom na dolu. Da, pa vidite, ako vam se to svi... Da, svaki sledeći je onako malo... Čak i Winter Sleep mi je bio lakši za gledanje malo. Tako da, okej. Okay. Ok, to su dva filma koje smo zajedno gledali, da. Ostali nismo gledali zajedno zato što pa, ja sam bio... Pa ja sam hteo, ali avaj. Bolestan, sad ću ja probam u 10-15 minute da prođem kroz ova pet filma. Ajde, okrenemo hoćeš, ovako. Hoćeš redom ili tipa od najboljeg do najgoreg ili kako ćeš? Ajde, od najgoreg do najgoreg. Eto, interesant, da. Da. Ajde, krenut ću prvo od... Jao, mislim si između ova dva. Ali, ajde, prvo ću od Život među zvezdama ili High Life. Da. Koji je režirala Claire Denis, ne znam da li se i na, ali na francuskom i Denis, i u kome glumi Robert Pattinson i Juliette Binoche. I film je o zatvorenicima, ne znam da li to spoiler, mislim da nije, ali to, mislim da nije. Ako mi zvani rec. Da, koji onako nemaju više šta... To malo podsjeća kao na kolonizaciju ranije nekih drugih kontinenta koji ono, imaju tipa smrtnu kaznu ili doživotnu robiju pa biraju da ih lansiraju u svemir kao ono, bukvalno kuniće i oni biraju bolje to nego... Svemir je Nova Australija. Da, i oni biraju kao bolje to nego da budu u zatvoru. I imamo i bukvalno imamo jednu dramu u svemiru koja onako hoće da bude sve, a nije ništa, bar po mom mišljenju ima. Možemo da vidimo tu malo Solarisa, možemo da vidimo malo Sunshine-a, možemo da vidimo malo The Moon, možemo da vidimo bilo koji tako malo onako film koji pokuša da bude u svemiru, ali da bude malo dublji. I film je veoma mračan, veoma težak za gledanje. Ja nisam gledao, Miloš je gledao prethodne filmove ove rediteljke, ja nisam gledao... Da, pogledao sam Trouble Every Day, koji je takođe da. Mračan i mučan za gledanje, ali mi je isto malo, sećam se da sam vremeno razočarao, jer kad sam čuo koncept tog filma i video trailer, imao sam baš ono veliko očekivanje, na kraju se ispostavilo da je koncept bolji od filma. Da, i ovaj koncept bolji od filma, i zato što nisam video suštinu u svemu ovome, jer je film veoma nihilističan i na kraju nema nikakvu poruku, tako da ako hoćete gledate dva sata neke mizerije i onako, nije ni toliko, ima par grafičkih scena koje su teške za gledanje, pokušaj silovanja i neka ubistva, tako da ima ih, ali više ta atmosfera u kojoj dva sata nema ni gram, ne ni humora, nego samo neke lagani atmosfere, nego je dva sata nekog tako, neke bede, mraka, i na kraju to nije vodilo ničemu, nisam vidio. Film pokušava da na kraju da neku kao nadu, tako, to je, poslije scene baš takva, ali ja nisam to osetio, i tako da, i nekako, ništa, oni kao, film je o tome kako se ljudi, kako su ljudi životinje jedni prema drugima, otprilike, i
ništa više sem toga nije rekao, ali nije imao ni neki, sad da je imao bar neki zaplet ili neki, nego samo gledamo kako su ljudi grozni jedni prema drugima i to je to. Tako da, jeste, film je lepo snimljen i gluma je odlična i režija je odlična, ali za mene je to samo bilo isprazno i bez ikakvog smisla, tako da, ako volite da se 2 sata osjećate loše i na kraju ništa, onda to je film za vas. Sljedeći film je Svi znaju, Asghara Farhadija, koji i on je pri dnu među svim ovim filmovima koje sam gledao, ali više mi se ipak svideo nego Život među zvezdama. Asghar Farhadi je postao poznat isto pre nekoliko godina sa 2 filma. To je iranski, je li tako, reditelj? Imao je Separation, Da. imao je Salesman, Da. ta 2 filma, oba su bila... Separation sam gledao, Salesmana nisam. Separation je dobio Oscara, Da. Salesman bio nominovan za Oscara, tako da je onako malo ljubimac u tim kritičkim krugovima. I ovo je sad prvi njegov film koji je van svoje zemlje radio, ali nije išao u Ameriku da radi film, nego u Španiju, što je interesantno, jer mnogi reditelji iz Evrope ili Azije, ako idu negde dalje da rade filmove, to je Amerika, je li tako? Da. A on se odlučio za Španiju, ali uze 2 poznata lica, tu su Javier Bardem i Penelope Cruz, u glavnim ulogama. Film je kao pokušaj trilera i nekog suspensa. Isto ja mislim da nije, zato što se desi u prvih 20 minuta, valjda nije. Znaš što se desi u prvih 20 minuta? Spoiler. Pa ne Ali znam. ajde, probat ću. Film je o otmici Dobro. i whodunit Dobro. je kao okvir. Dobro. Imamo tu, znači imamo svadbu gde se okupi cela familija i neko sa svadbe bude otet i jedna nit filma ide da otkrimo ko je to uradio i klasičan, ne klasičan, više naturalistički, ali ipak taj imamo detektivski pristup. A druga strana je šta ta otmica čini porodici. Što zvuči kao zanimljiva premisa. Da. I sad, šta taj deo čini porodici mi se više svidao nego sam taj, da kažemo, taj krimi deo, taj whodunit deo priče. Tako da, svidelo mi se, ne samo porodici, nego to je jako mala sredina. I kako neka prljavština izlazi na videlo u tako nekom kriznom periodu. I tu je bilo dobrih scena i imali smo par veoma ubedljivih razgovora i nekih raspleta i nekih tajni koje isplivaju na videlo, ali sve to veoma nema uticaja zato što je ceo taj zaplet veoma slab, pa se vratimo na njega, pa film ne zna šta hoće da bude malo. I hoće da bude oba istovremeno, a i neka porodična drama i neki whodunit, pa je malo po pola oba i niti je dovoljno zanimljiva ta detektivska strana ili whodunit strana priče, niti je dovoljno zanimljiva ova porodična drama. Porodična drama je ubedljivija. Ja mislim da je tu i njegova jača strana, jer su takva prethodna njegova 2 filma. I ja mislim da se bolje pozabavio time da je našao neki drugi način kako da se nešto desi. Ili moglo je samo to da se desi, da se to baci na... Ok, oteta je, nema veze, i sad samo gledamo, posmatramo porodicu. Tako da, baš je rasplet bio loš. Jer na kraju vidimo ko je oteo, šta se stvari desilo, i to mi se uopšte nije svidelo. A nije ni dovoljno išao duboko da... Pa čak i da iskoristite glumce, mislim imamo i Javier Bardem i Penelope Cruz koji su odlični glumci, nije išao do kraja da ih iskoristi, tako da malo je nedopečen proizvod, da kažemo. I okej je, nije loš film, solidan je, ali moglo je ovo mnogo bolje, u suštini. E sad, treći film, o kome ne znam šta da mislim, zato ga i stavljam između, imam 2 filma koji su mi se definitivno svidjeli i 2 koji su mi se slabije svidjeli, to je Granica. Švedski film, režirao ga je Ali Abbasi, nadam se to čitam pravilno, Border, inače ako gledate na
IMDb-u. To je film o kojem sam čuo zato što ima nešto oko 99% na Rotten Tomatoes-u i vidim da će najverovatnije bude nominovan u pet najboljih filmova za na stranom jeziku za Oscar i ono kao obratio sam pažnju na njega i baš se iznenadio kad sam vidio da će doći na fest. I film, pričali smo, jedan film treba da bude među najboljima, jedan gde ćemo da se uspavamo, to je bio Drvo divlje kruške. E, oni gde ti je neprijatno je bio Granica i ovo je jedini film na kome sam bio sa kome dosta ljudi izašlo. Čak mi, e, to je nešto, na klimaksu ljudi... pa, zato što klimaks ima pomoću projekcije, to su uglavnom došli ljudi koji znaju. Da. Na što dolaze, a ovo pretpostavljam je bilo nešto toliko dana i... Ovo je bilo nešto u 7 uveče. Ali baš je bilo u Domu omladine. I bar tokom filma bar 20 ljudi izašlo. Tako da, to je onako solidan broj. Da, Gaspar Noe je vjerojatno ljubomor. Da, tako da Gaspar Noe je izgubio ovaj opkladu. Ali da, ovo je veoma ne... Ovo je film o dvoje ljudi koji veoma neobično izgledaju. I stvori se neka romanca između njih. I trebate da vidite trailer, da vidite kako to oni izgledaju i... Da, ja sam vidio trailer. I veoma je neprijetno za gledanje. I opet nisam siguran ni samog trailera kako bi ono kao opisao nekome film na osnovu toga. Da, ali pa ja pokušavam jer da ne ulazim... Ovdje ima spoilera. Ima dosta, da. Ima spoilera, ali iz nekog razloga to dvoje ljudi neobično izgledaju. Pa se sretnu. A ni on ni ona ne znaju nikog koji izgleda tako kao oni. I tu krene neka romansa. I film ima veoma bizarne scene koje su neprijatne za gledanje. I zbog toga veoma je bilo jedno neprijatno iskustvo. Vidio sam kvalitetu u filmu. I film ima neku dublju priču, da kažem, mislim, možeš da pretpostaviš da je to ono... ljudima koji se ne osjećaju kao drugi, kako da nađu pripadnost u društvu i o ljubavi, jako je na neki najbizarniji način je romantična priča, ali je toliko neugodan za gledanje na trenutke. I ima toliko scena koje nisu ni... Ne znam kako bi ih opisao, ali su onako grotesk. I tako da... jako mi se svidio, čak sam i ja, onako nije on u trenutku nisam htio da izađem iz sale, ali baš mi je bilo neugodno za gledanje i ljudi su se okretali, gledali sa strane, neki izlazili i bilo je i dobacivanja iz publike tokom par scena koji su onako... To su ona dobacivanja kad je svima nervozno, pa neko nešto kaže da bi se razbila ta nervoza i da se i svi su se nasmejali, jer onako svima bilo kolektivno neprijatno. Tako da, stvarno ne znam šta da mislim o ovom filmu. Nije mi se ni svidao, jer ima taj baš onaj evropski stil snimanja, kamere iz ruke, koji meni toliko ne sviđa. Znaš šta mislim? Da. Koji je toliko nije prijetan za oko, a... Svaki drugi film, evropski, snimljen na taj naturalistički način. I to mi se nije svidjelo, tako da... E, mi je ružan ovako za gledanje, zato što je snimljen ručnom kamerom. Da, to je baš ova druga vrsta naturalizma, potpuno suprotno. Da, dok... kako se zove? Jalen. Jalen koristi lepe, prelepe panorame i lepu kompoziciju. Fotografije, ovo je onaj, ona evropska kamera koja se meni uopšte ne sviđa. Tako da, stvarno ne znam što vam kažem o filmu, veoma bizarno, veoma neprijatno iskustvo koje koliko god ja kvaliteta video tu, ne mogu da zamislim sebe da ću opet da gledam i moram budem iskren i prema sebi, prema vama. Ne znam koliko bih preporučio ovaj film. Ja sam zaigran dovoljno da ću ga pogledati. Da. Ali volim i ja bizarno, ali na drugačiji... Da završimo, ovo nije moja vrsta bizarnog i grotesknog koje ja volim. Okej. Okay. Gledao sam mnogo bizarnije stvari na drugačiji način, samo ovaj način na koji je snimljeno i... Teško je da se priča o ovom filmu, ali ako ste baš eksperimentalni, probajte gledati ovaj film. Jer se očigledno svima drugima sviđa. Čim ima skoro 100% na Rotten Tomatoes i pričat će se vjerojatno o njemu sad kada budu ovaj Oscari, ali od mene ovo nije preporuka.
Dva filma koji su mi se najviše svidela dolaze iz iste države. Kina. I sad je Kina preuzela izgleda mesto Japana i Južne Koreje. Izgleda. Jer jedno vreme su... Prvo, Japan je počeo da bude najbolje mesto za azijske filmove, pa je Koreja nastavila. I sad su nekako i Japan i Koreja malo posustali. Pa možda što su nekako, ne znam, dva razloga. Kod Japanaca to je bio talas uglavnom horror filmova, a kod Koreanaca to su bili uglavnom mešavine trilera i drame filmovi u osveti. I dosta od tih reditelja koji su radili one najbolje filmove, mnogi od njih su otišli, jel te, na zapad, sad tamo nešto E sad ovo, pokušavaju. Tako da evo sad otvorio se prostor i za Kineze. ovo više podsjeća na Koreju, Da. jer imaju te trilere, drame, samo što ni, sa drugačijim senzibilitetom, ali ja sam ono bio dva filma koji su me najviše onako, jer nisam ranije, da budem iskreno, obraćao pažnju na kino, dva filma koji su me zaintrigirali su bila Touch of Sin i Black Cold in Ice, koji su se pojavili pre par godina oba i oba su završili pri vrhu mojih lista omiljenih filmova tih godina, tako da je bilo okej, okay, sad pratimo kinu. Prvi film o kome želim da pričam je Dugo putovanje u noć, reditelj Big Gun, reditelj koji je veoma mlad, ja mislim da ima tako nešto 29 godina, nešto kao i ja, i imao je samo jedan prethodni film, i ovaj film je veoma interesantan, noir, prva polovina je pravi noir, druga ide u nešto malo više ezoterično. Film je, evo, kad bih opisao zapravo, zvuči kao bilo koji drugi noir. Čovek je bio zaljubljen u femme fatale, u jednu devu kad je bio mlad i radio je svašta zbog nje, pa su se rastali i 15-20 godina kasnije on se vraća u to mesto gde je upoznao. Izgubili su svaki kontakt i pokušava opet da je nađe. I vidimo tu da je ta devojka bila upletena u sve i svašta i dodirnula razne živote i misterije i niko ne zna ništa o njoj i svi su zaljubljeni u nju, jel, klasičan femme fatale Da. noir film. I prvi deo je na veoma interesantan način, veoma siguran način režiran, baš mi se svidelo. Delo je kao da je režirao neko ko je režirao više filmova nego on. I prvi noir delo je prvi noir. Prvi deo delo je kao pravi noir, uz zanimljivu režiju, ali i veoma mi se svidio i hteo sam da saznam više o njima i način na koji smo dobijali delove slagalice, šta se desilo u toj prošlosti, jer je pomalo i hronološki ide čas napred, čas nazad, tako da sklapamo onako puzzle. E, a drugi deo filma, negde na pola, tačno je sad malo zamerka, na festival autorskog filma. Drugi deo filma imamo kratku pauzu gde bi trebalo da dobijemo 3D naočare. Jer je ceo drugi deo filma u 3D-u, sat vremena neprekidnog tracking shota, koji je u 3D snimljen da bi se gledao sa 3D naočarama. Mi nismo dobili, to je malo umanjilo moj doživljaj, ali i dalje nije izgubilo svu čar. I drugi deo je nešto tehnički neverovatno i pričali smo i o tome, ti misliš da je Gaspar Noe uradio nešto tehnički neverovatno u klimaksu, ovo je viši nivo toga, ovo je neverovatno što je on uspeo da izvede, jer to sat vremena ne prekidamo kadar i meni je, malo sam se tu i gubio, jer sam ono, i gledao film, ali u glavi samo razmišljao kako sad ovo, oni iza kamera ovo rade, kako je, bar ja nisam vidio ni jedan lažni... Znate kako reditelji umeju onako da zamaskiraju taj... gde mogu da naprave rez. Ovde, bar ja nisam vidio toga. I tada idemo u neki malo više ezoterični, simbolični deo filma. I sad se malo ta dva dela filma nisu dobro uklopila, jer je prvi baš onako noiriš, a drugi je baš ezoterični, i drugi malo više idu u simboliku i više do... Da, i ceo... Prvi deo filma vam daje kao nagoveštaj da će sve da se reši i da ćemo znati šta se desilo, a drugi deo filma gde treba dobijemo odgovore, dobijemo simbole i ostavljeno za interpretaciju, što je prelepo. Drugi deo je veoma poetičan i
kontemplativan i daje nam onako povode da analiziramo sve što se tu desilo i da analiziramo nas, ali malo se samo taj, nadao sam se boljem raspletu i nadam se da to bude malo koherentnije, ali nije se to uklopilo kako treba, ali i dalje veoma dobar film, tako da i pored te male dva dela sama po sebi su odlična, nisu se malo najbolje uklopila, ali i dalje mi se veoma svidelo, nije mi bio ni na trenutak dosadan, veoma mi je bio zanimljiv, tako da jedna od većih preporuka kada se ovo bude negde pojavilo da gledate, to je Dugo putovanje u noć ili Long Day's Journey into Night, Rated Began. I posljednji film za danas, Pepeo je najčistije belo, film koji mi se najviše svidao na ovom festu. Reditelj je Žija Žanke, ja mislim da se tako izgovara ime ovog kineskog reditelja koji je pre toga režirao A Touch of Sin. Gledao si? Ja sam gledao sam i bio je među, tipa, mislim da mi je bio u top 10 te godine. Da. Ovo je na tom nivou, meni se veoma svidalo. Skroz Tačov sin je bio malo antologijski kao. Da. Ovo je kao da smo jednu tu priču raširili na... Znači to je, da. Malo drugačiji koncept. Da, ovo je jedna priča, ali opet je malo antologijska zato što pratimo tri vremenska perioda. Tako da imamo tačno rezove, film traje, ne znam, ajde, dva i nešto sata, znači po 40 minuta traje svaki taj period. Znači prva polovina filma se dešava 2000-te ili tako nešto, 2001. i druge, druga polovina se dešava nešto 2007. 8. 9. Po 7-8 godina je razlike i treća polovina se dešava 2018. ove godine. Tako da pratimo život glavne junjakinje, koja je otprilike zaljubljena u gangstera i pratimo život njih dvoje, ali kroz prevashodno život, njen život, jer kroz njenu perspektivu gledamo sve, njen život kroz 18 godina, kroz tri vinjete i njihov odnos i njihovu ljubav, ali više njenu ljubav. I ovo je film o tome šta se radi zbog prave ljubavi, na šta smo spremni, šta prava ljubav predstavlja za koga, o nekim idealima, zabludama sa druge strane, o... Ali film je o ljubavi. Film je ljubavni film, skroz nekonvencionalno ljubavni film, ali na kraju ljubavni film, između njih dvoje. I ima nekoliko neverovatnih preokreta koje nisam očekivao. I sam kraj je iznenadan i veoma upečatljiv meni bio. Kraj je totalno neočekivan. Totalno neočekivan. I deluje kao da se film odjednom završio, ali kad prođete, kad vas prođe taj šok i prođe minut i dođe onaj impact i tu shvatite šta je reditelj hteo da kaže i daje nam jednu veoma tužnu istinu o konceptu ljubavi. I pored toga, iako delo je kao, ja ga pisam samo kao ljubavni tim ili film ili ljubav glavna tema, ovo je i gangsterski film i vidimo to i dosta nasilja kao što smo videli u Touch of Sin i vidimo tu i neka nadmudrivanja i vidimo kako se, jel su trijade u Kini ili Jakuze, trijade, da. Da, Jakuze su Japano. Da te pitam, sad kad si kada nabrojaš sve to, meni je veliki utisak u Touch of Sin bio sama slika Kine, kako, koji dobijemo kroz sve te priče, mislim kako je to ovde. To sam hteo sa kažem, da, i pored svega, jako je ljubav onako glavna tema, on prikazuje i celu sliku Kine opet, i viđamo da, pogotovo zato što se ovde vraćamo malo više u prošlosti, vidimo i kako se Kina menja, i kako je napreduje ili nazaduje, i da imamo jedan veoma zanimljiv prikaz kineskog društva koji on to veoma dobro radi i zato je veoma cenjen svuda i da i ovaj film blizu 100% na Rotten Tomatoes, tako da je isto univerzalno voljen i
definitivno najveći utisak ove godine na festivalu autorskog filma, najveća preporuka kada se nekada pojavi, to je Pepo je najčistije belo, neverovatna gluma, prelepa opet fotografija, zanimljivo predstavljeno društvo Kine i jedna ljubavna priča koju ja do sada nisam video, a odgledao sam milion filmova o ljubavi, tako da zanimljivo je da imamo jedan svež osvrt na to šta je ljubav i veza. A sve je predstavljeno u okviru tih trijada kineskih, jer to vidimo tokom filma stalno, taj odnos, to je još jedan od slojeva filma, odnos tih familija, kako su povezani, malo imamo taj Godfather feeling. Ok, to je to, tako da to je za danas. Kakav nam je prolazno vreme? 1.45. Znači nije 2 sata, a opet je više od... Da, ali smo imali više, imali smo 7 filmova. Mada pazi, kad smo bili blizu i prelazili 2 sata, više su ljudi kliktali, tako da ne znam, možda su se razočarali kad su videli samo sat, tipa pa ne. Ali eto. Izvinite zbog tehničkih problema i zvonjave i moje nervozne drugarice, ali sad će ona da se smiri kad popije kafu. Ali da, to bi bilo to o festivalu autorskog filma. Moja najveća preporuka je Pepe je najčistije belo, a Miloševa... Da, drvo divlje kruške, ali opet ja sam pogledao samo 2 filma, tako da eto, to je prosto bolje od 2. Ali i možete i Klimaks da gledate i meni se svidio i Dugo putovanje u noć, tako da sve u svemu solidan festival, pa vidjet ćemo da li će sledeće godine da bude i još bolje, a pre toga imat ćemo i fest, pa vidjet ćemo i tu šta ćemo dobiti. Ali to je to za danas. Sledeće nedelje, to jest ovog vikenda, u bioskopima imamo Mortal Engines, koje je producirao Peter Jackson, vidjet ćemo da li ćemo to gledamo, probat ćemo, ja ću bar ga probam, imamo Kralja Petra I, vidjet ćemo... Da ćemo i... to da gledamo, probat ćemo. Da, ali probat ćemo i to, i Creed 2 je bio ovog vikenda, ne znam da li ćemo još da gledati, ja sam već gledao. Zapravo od ta tri filma to ću možda najprej pogledati. Ali eto, ta tri su na repertuaru u bioskopima, tako da to možete da očekujete sledeće nedelje. I to je to za danas, hvala što ste slušali, podelite se prijateljima ako bilo koga zanima film, svaki subscribe, like, share, sve to nam znači, da vidimo da nas bar neko sluša, i ništa, to je to i vidimo se za nedelju dana, hvala i... Vidimo se za nedelju dana. Ćao!